Ja sam Isidora Žebeljan. Muziku koju čujete slušali su mnogi ljudi u Evropi. Oni su poštovali moj talenat i umeće i to su pokazali tako što su platili autorska prava. Zašto i mi ne bismo postali deo sveta i poštovali jedni drugi? Hvala svima koji uvažavaju autore i poštuju njihova prava. Muzika nije besplatna.